Zdravo ribe, hajde da vidimo vaša ljubav ovih dana. Šta tu stoji? Kakvi su vam ovo dani? Ogledalo? Moguće dobijete svoje ogledalo ovih dana. Dobro pogledajte kakvi su ljudi oko vas. Šta vas iritira kod njih? Da li su, ako vidite su loši i izopačeni, zavirite u sebe, to je možda vaša loša strana koju trebate da popravljate. Ili oni koji budu imali sreće naći će srodnu dušu, ali to čisto sumnjam. Obično je ogledalo. To može da se desi onima koji su čisti sa sobom. Jer ogledalo je dokle god učimo. Samo da znate. E, to su te veze twin flame-a i ostalog. Ili kažem, ako vam neko bude išao na živce, da obratite pažnju zašto. Pet pentakla, kralj pentakla. Ne možemo dve. Kraljica pentakla. Ovo su potpuno iste osobe. Dva štapa. Spajanje duša ponovo. Jako mi teško ovako jednu kartu da obrazložim, ali ovo je definitivno vaše ogledalo. Ovo je definitivno nakon tišine neko spajanje, boga mi neki dogovor. Možda početak nekog dopisivanja, pogledajte u poruke, možete naći nekog baš kao što ste vi. I onda ćete tačno po njima vidjeti šta ste i šta morate menjati ili ne morate. 7 pentakla, boga mi morate, nešto mora se raščistiti. Vitez pentakla. 5 pehara. Da li je nešto bar jednom propalo ili će biti propast u početku? Ovo može biti prošlost, sadašnjost, budućnost, jel tako, u ovih nekoliko dana. Nemam prazne karte kome se ništa ne rešava. Vitez pentakla, 5 pehara, 4 mača. Boga mi, ili ćete odbiti nekog. Ima tog spajanja, ima možda dopisivanja dogovora. Korak nazad. Nešto vam se neće tu svidjeti. Da, 7 mačeva. I toliko vidite da radite pravu stvar. Tačno, feeling za prvu kartu, to je to. Znači, ono, vidim te. Znam ti loša strana, jer je nosim u sebi. Znam ti mrak, nosim ga u sebi. 3 pehara. Empress. 9 pehara. Nemojte samo ući u ovo sa onom mišlju, nema veze, ajde dok sam sama ovo da izboksujem, jer evo ja znam, mogu ja, ili ako nije se, a evo krpit ću ga, ja ću ga krpiti, ja sam ta žena, kraljica, majka, carica. I onda dođete na tarot i slušate o manipulatorima. 8 pentakla. Karta smrti. Vitez pehara. Ajmo odmah pokriti viteza pehara. Zašto tapkate u mestu tamo gdje je trebalo da ste završili, to vi znate. Šta je to u vama što vi stalno pokušavate da li izgradite veze ili život? 100 puta isti pokušaj. Ne menjate način. To vi znate šta. Znači trebate da završite što je u vama, jer tako ne ide, a vi uporno to radite tako. Možda ulazite u veze ili uopšte živite život. Ajmo pokriti ovog viteza pehara. Ovo nisu lična čitanja. Imaćete vi udvarača i neku osobu oko ovih dana, ali to nisu ovi.
Moguće razlika u godinama ili u statusu. Neko zabavan, neko kome nije dosadno. I tek kako sastanak, poziv na sastanak, boga mi ovo će vam se dopasti. Oni pametni će ući u nešto. Znači, pre toga morate da stavite tačku na nešto što stalno ponavljate u životu. Da biste otpočeli nešto novo. Ako to ne uradite, džabe vam ovi, za malo kažem konji, prinčevi na konje. Dobijat ćete konje bez princa. Da. Ajde vidimo što ćemo pokriti. Ok, pokrivamo kartu smrti i kralja pentakla. Dobro. Ajmo kralja pentakla prvog. Znači, pogledajte dobro šta to ova osoba s kojom imate priliku da se razvlačite ima. Oni pametni već hoće. Nemojte ulaziti, znači nemojte biti van fokusa, ovi bi vas mogli omađijati bukvalno nečim. Ovo čista manipulacija, to sam već rekla. Ajmo pokriti ovu kartu smrti, to što morate prestati da ponavljate to u životu. Da vidimo. Da, znači prestanite s spajanjima do sada, znači to je ono ja lečim ili ja sam žrtva. Ili tražite žrtvu. Znači, to se traži. Traži vam se veza, ali ne ono, znači, karta smrti. Znači, morate završiti i početi nešto potpuno novo. To je vaša energija ovih dana. Ajmo neki savjet. I vama stoji unija i spremite se za uniju i ući ćete u vezu, a na vama je da birate kakvu vezu. U kakvu vezu ulazite. Tako da budite oprezni. Ovo može biti ili neka karmička priča ili neko prijateljstvo da nikog ne mora da leči. Na vama je. Sve je na vama. Tako, znači ako su vam se veze ponavljale iste, stalno iste, ili se neko ponašao isto, da sedite, razmislite, završite s tim, onda možete u nešto novo. Tako da imat ćete vi ponudu. Sad, ko živi kako ne treba i slijep je kod očiju, čak i ne vidi. Jednostavno. Doviđenja.